Što se tiče same subvencije za zapošljavanje kao mere, ovo je mera koja konstantno beleži visoko interesovanje naših sugrađana. Na ovaj poziv pristikle su 53 prijave, doneta je odluka da se odobre 32 subvencije. Ono što mene posebno raduje, to je visoko učešće pripadnica ženskog pola u ovoj meri, čak 2/3 subvencije je usmereno ka njima, ja im na tome čestitam. Zbog toga smo mi kao grad prepoznali da se preduzetnički duh kod žena budi i zbog toga smo uveli od ove godine i meru koja je usmerena ka podršci ženskom preduzetništvu, upravo sa ciljem da ojačamo njihov biznis i da održimo njihovo poslovanje. Da ne bih previše dužio, ja svima vama čestitam najpre na ovaj subvenciji koju ste dobili, da vam se zahvalim što ste se javili na ovaj konkurs, da vam poželim puno uspeha u daljem radu, a što se tiče grada Pirota, Kancelarije za lokalne ekonomske razvoje, naša vrata su vam otvorena, mi imamo veliki broj mera na koje možete računati u budućem periodu i nadam se da ćete iskoristiti tu priliku i aplicirati. Još jednom, zahvaljujem vam sve i čestitam.